Intro. Tanto voce da me di stare. Allora, bene, zitta. Eccoci. Ja sam gledao, imamo jednu zapisanu, a to bi jednak 3 valinska.
Flipo si daš, flipo sam. 180? Dobro da vam je bio mjesto na kečer, boje. Kaj je sad? Da, ću imati sreće, ovo se znamenim. Dobar, znamen, dobar. Maki, daj kupiti bolji. Mala, igra. Treba nam četvrti igrač. Da bolje gubimo. Da bolje gubimo. Svore nam dobro mi bolje, nismo, jel da? Samo jedan spirit od nabenuću, ovo? Mladan kit, nisam iskrijem. Ništa bila, ti si. Questo sta qua. Da se ovog navede sa 180 puno kupi.
slično. Vraćam ti se gore, malo sam ga četiri kraj za moram sam neke posove da mi povuče dole. A ti nekaš ti povuče tri kraj za... I to ti to, upitno se da mi možeš noga to sviđa. Sviđa vam... Sa penom ne možeš. Manje u smrti. Radiš i 10 više. Pa kaza, nije ovo što. Ne, ali sam...
Ne, na njega ipak, samo 130 nog. Taj. Na kaj sam te natjerao sad? 1-1. I tu jedan, to je sve taj tu. Šest opcija za svojno. Još jedan Jinx. Još jedan Jinx. Ne, nisam ništa. Znači, što ti znači, tako ću svakom petu radio. Znači, lazi noću kuću. Mislim da je to to, da. 2 na prema 3. Mislim, ja stavim po 3. To je 3 put 3. 900, 200. Prežiš ja nemeć. Nećemo stavim s njega, recimo. Na njega to su 4. Building Spy, to je 5. GX napad, imamo iz njega. Imamo Nefil. 1. Nije loš. Gaš li one giant bombe stavljaju? Fora mi je draga bota, baš sliješ seta da naboli i da popre. Da, baš u folu, da. To je istina, da. Ništa, evo, nema se posta.
Ništa.
Ja sam drugi, ja sam drugi. Da, nisam ni dobro, nisam hoću da imam 10. Ja da sam vidim, jer sam nova. Da. Jura, gubiš? Volim ja, no, i ovo volim, brađe. Dobio bi prvo da te nisu varali, jel da? Ma, Majda, Majda, ti ti zna. Pa svi pobjednici varaju tu i samo. Da, moraš i ti malo početi varati. Znam, pregledam se s onih pet materi, ti ti zna. Da, nikad to neće zaboraviti. Ti si double blaze, va? Da drža nam ti. A pa kad slučan, on isto nije skužen. Ja sam to je već next level play. Kad mi pratim i... Ja sam se znao da moraš imat šest platan, jer će se čipa nikad taj napad. Sam znao da je šest. Da, šest da ide, da. Dobro, mislim, nije tu toliko loši, ali sad sam imao čini, sad sam sada nekoga mogu više stavio. Boga, šta reći? Boga, šta reći? Jesu mi ova, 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 Ak ne position ability, evi ga. Čekamo bolje na... A dobro, da je 30 godina. Tako da nemamo ono kao... Pa onda je to... Ček samo še jedno prišao. Možeš kao što ruce. Je malo više, ako ima 30, znači dobro, 60-120. Dobro, dobro. Znaš kaj ti je pomoći? Da, igra se. Šta je to? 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 Šta je to?
sad nalazi. Kaj je znači 10 gara? Oni igraju 30 minuta već. Ja bi nam ako, tako da još 20 minuta ako, ne mola 50. Mislim, bez veze ga stanaš, možeš ti drugim štijem trenutku kada to ovaj. Snima se. Kada je? Apsolma. A ne, ja ne bih da vam. Zatim te varam. Da vidimo. Pomogao sam ti. Mislim, ako hoće igrati za zena, ako ti imaš... A malo me je sjebalo na kovačiš. Jer sam gledao, možeš ljubiti
4 poklona, 8 poklona. Možeš bossovi te sigurno. Nije ono, psihično jedan savjet, a? Štika, štika. Ne bih salutio. Stačno sve. Koliko si sveća dalci? Te je ovo. Ne, ne taj nego svi ima fejl. Ja da ne računam, evo ti ja ne bilim svoj sam. Svako ko ima energiju, jednu, osjeću ko ima, nema je tekno. Dobro, dobro. Pa, ima lak. Aha, ne možeš dva puta krenu da trenu. Aha, ne, ne mogu da. Da, dva puta trenu se ne može. Lak je, to što sam ga uzim. Da može, jedno sljedeći tvoj, jedan ti pošto pati zubi. Koliko, to ne stavim. Znaš ja, gdje kom bas. Ako imaš sličnu ruci, onda to možemo praviti. Ali ćemo vidjeti kako ne bih, ali ja sam nema sigurno. A prvi to je da se češ, dobro, niši si uveći.
Quindi sono in arcevo. A me il buon match mi oh, io si scopo. Cioè, quando comunque ero un po' a valore, c'era. Cosa tu? Questa è la mia cosa, non me. Ma dico quello bene. Please move. I need to piss. Standing Z. Ben spero che entrano. Ma bravo. Che poi fa le pezze. Ma ci puoi credere che non si dà più bene. Sì, non ci vedo. Sì, non ci vedo. Ma è A ne, ne, a nije me mogu ni autorit, ali ima na sebi, ne ima dovoljno da ima bilo sviđa na autorit. Kaj ja nija? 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 Kaj ja Ne znam, nikad nisam igrao. Ima ja 60. Znači, kak se plaži. Ima 240. Sajber, si ga dobio? Bori se. Ne znam, sigurno da ga dobio. Ja sam kupio 2 za 10 €. Pa, baš, ako još ono, ti pa će račkati, zašto nisam kupio?
bio aranđirači, evo da pitam se, box opet je 8 bolara. Da, no, za 5 je bilo 5 eura na market. Ima ih baš 6, znači 4 eura. Ali ja to su od markiš. Pa ono, kroz par dana, par sam par dana. A box, box košta sad 45 eura, taj za kojeg dana to. Zašto? Znaš šta je sranje? U Americi u Walmartu dođe taj box $20, jel to da, primite? Ali u Europi ti je 400 kuna sold out odmah, znači to ako uzmiš na preorderu... Zato nema dućana. Mjesec dana unaprijed. Nema dućana, kužiš. Če već u Americi je to biznis, ono lijepo kupiš u Walmartu sve te i selaš ovo... Da, znam se si ne sad foru svoji. A znam se distributori, oni to daju voljno za $12 komada, ono 13, koliko već. Znači uzmiš 200 komada, dobiš i po $10, ono. Pa je popio svoj polo, jedno ti gore. Odi, ćeš bolji gore na kakvi ili... Ima jedna voda. Tik je toliko bomba. A Majda, Majda je... Bog. God, God Majda. Bože Majda. Čuo, Majda imam problem sa svojom GTX 1080. Znaš kako ćemo ih popraviti? Preširapit ćemo kuler sa nekoj 1080 na tvoje 1050. Mi ćemo sve uzeti 1080, njemu ćemo vratiti 1050. Evo, Majda riješi pa sve. Majda, čuo si. Da. Ono, ako vidiš neku sumnje lika, da ti osjeća napne u grafiku, vratit ćemo Majdi, ono, a ti radi vam, ne znam, da. Od 256 MB neku old school ovo, 2050 samo ćemo flashat bio za kad vam pali da piše GTX 1080 kartici. Ima što kao tiško izgubio. Nije na te takvom takvom jointaš, ono, grafiku ne skužio. Majda posudi ona 1080 da mu vidim kaj je, vrati mu RTX 2080. 260. Znači, je to ovaj? Do kraja. 3 minuti. Su ovo kjela skoro zviško? Kjela, zašto je? Ja sviču. A, u drugi je? 50 FPS. Ne znam skoro zviško. A šta imaš na 1080 ili 4K? Šta imaš? Kako monitor imaš? Ono je Alenter, ono je. Ili je Vero, ono je. Ili je Vero, kako da imaš samo i5-icu čovječe? Nešto na početku je bilo. Nemaš mi imat GTX 1080 i5, pa to je... Ono tada je i5 bio. Kad sam uzelo drugačiji monitor sam tek malo. I5 nikad bio vrh i7, da, nije se isplatio. Cyberdisk izgubio. Ti imaš još 140. Zato ćemo danas Warcraft u tome sve. Može ga, može ti je rekao kažu u Libes. Danas Warcraft. A f, evet, bi taj bih fan. Ne, da stvarno ne vidio. E, ali ti čero moraš malo pakati ono... Mi smo igrali malo igra. A je, mi smo igrali malo igra. Čero, znači, pazi, jedna stvar. Ovo je Ali znaš što imamo problem, treba našu vojsku, drugi treba, druga vojska treba podvijek. Tako da imamo gripovi.
I sve će vas pati. Vidite, ja sam imao pandu. Šta? Ti si imao pandu? I one grijane. Ja nismo pandu, ali sam imao jedan tablet. Zato što ti nije trebao taj great ball of China song. Ja sam stavio isto pandu, ostavio sam imao seba možda tablet. Ne, ali opet, da smo imali ono mapu s one dvije strane, ono gdje samo jedna proba za sam imao dvije pandu. Bijeli kod, ne, nisam, ok, srekao sam. Šteč. Okej, htio sam se igrati malo. Dok si ti radio još 200 tavera, ja sam napravio neku different pandera. It's okej. Da možda mi je skorio onih 10 mortara za pandera. Da, mortari su nas jeo. A mortari? Mortari su nas jeo. Dečki, vrijeme vam, jel? Opa, to će ide prema drugom vidu, a? Tegno pažeti što. Da, spirit on mi prti ovoga, Isuse Bože, jako ovo. Kurac, nisam ne znao kak igra prti njega prvo pa je to. Ali uvijek malo kad je ponitak spirit, ono, na njega. Da, draga, ona fila. Ti čim ga jednom lupiš, on dovoljno da metne damage gotovo. Ovo je prvo part, nisam znao kak ide. Drugo je na lag dobro. Drugi. Dobro, ali sad je dobro. Da, Peter vam će uret, sigurno, na sad. Bolton, dobro, da, Bolton, da, da. Ima Greens, Bolton, Gray i Peter Lindsay. To je to glavno. Ono se je Colet, eto. Koga? Tako se je Colet, eto. Ja, da. A kada si joj trenera dobio? Da, da. Trener, training, coach. Boš. Dollar, mine. Dobro, dollar, mine, okej. I to je to. Energiju si dobio, hej. Kje se boostio? Dobio sam dva koda. To ti onak, 1 euro. Čak ti je toliko. Dva koda i 1 euro. Kak je Dragon Ball Pro, kako to stoji? 1-1. 1-1. Ja sam ti osložiti 1 troll deck, ali nisi dao. Dva pravežu. Ja sam svalao. Ima mis. Čega mis. Lik ne zna igra. Znači, nozzle, let's go. A, bombice, dobro dođu ovdje. Da, da. Bombice su ovdje. Na tajni gaj se sudiš. Mala mar, giratina i dojiš. Kako bombice padaju. Kaj se stolo za drop? Če, prvika? Majdje. Ja, ne jem. Koji je trn? On se trn potek. Jebiti malo. Moja drugi. Ne, Majdje, tvoj prvi. Ne, njegov je bio prvi na vrijeme. A da, znači njegov nulti, tvoj prvi. Aha, nulti. Tri hoti se zavljaju. In the bag. This one is in the bag! To ti je na dno deka. Tako da ga ne pokažem. Ovo ćemo još 10. To je dosta. To je dosta. Sve ima u rudu. Zato vino ili drugo? Kako je to za vino?